auto. Danas Pepa i obitelj idu na vožnju svojim crvenim autom. Hoćemo li spustiti krov? Da, može. Pepa i Đorđu obožavaju taj auto. Jesmo li svi spremni? Spremni. Onda krećemo. Obožavam naš auto. Haha, i naš auto voli nas. Zar ne? Ojoj, auto ne zvuči baš dobro. Tata, što nije u redu? Ne znam. Odvezimo ga do Denijevog djeda. On ga može popraviti. To je odlična ideja, mama. Denijev djed ima svoju radionicu i jako dobro popravlja automobile. O, tata, taj vaš auto ne zvuči baš dobro. Možete li ga popraviti, djede? Da, ali potrajaće cijeli dan. Ali krenuli smo na vožnju našim autom. Bez brige, možete posuditi ovaj novi dok ne popravim vaš. Hurra! Hvala vam, djede. Želite li spustiti krov? Da, može. Samo treba pritisnuti ovaj crveni gumb. Kakav pametan auto. Dok se vi vratite, ja ću vam popraviti auto. Hvala, djede. Doviđenja. Doviđenja! Bok, bok. Doviđenja. Pepi i njezinoj obitelji sviđa se novi plavi auto. Tu ima jako puno gumbića. Čemu služi ovaj zeleni gumb? Da vidimo. Čarobni prozori! Tata, napravi da se čarobni prozor spusti. A zašto je ovaj plavi gumb? Ne znam još. Da vidimo. Sviđa mi se taj novi auto. Možemo li ga zadržati? Ne možemo ga zadržati. Samo smo ga posudili za danas. O ne, mislim da počinje kiša. Da, sad ću dignuti krov. Sad, koji ono gumb diže krov? Ups, baš sam šašav. Aha, to je sigurno taj gumb. Novi auto tatu poštrcao vodom. Šašavi tata, to nije za krov. Taj gumb. Ups, nije taj. Ovaj tu. U pomoć! Tata je zaboravio koji gumb zatvara krov. Mislim da me ovaj auto ne voli. Možemo probati crveni gumb. Hurra! Ali sad je prestala kiša. Možemo li opet spustiti krov? Da. Koji je ono bio gumb? Crveni! Hurra! Denijev je djed popravio auto. Vaš auto je gotov. Hurra! Hvala vam, djede. I zadržite ostatak. Hvala vam, tata. Doviđenja. Doviđenja. Doviđenja! Bok, bok. Lijepo se vratiti u naš dobri stari auto. Meni se sviđa novi auto, ali više volim naš stari. A ja mislim da i naš stari auto voli nas. Zar ne?